da mi odbrne. Žure ljudi. Pa da, mislim. Može. Dobroveče. Završna utakmica 11. kola Košarkaške lige Srbije, Zlatibor Vojvodina, 93-64. Prvo ćemo dati priliku da čujemo igrača i trenera Vojvodine, tu je sa nama Atanasov, kapitan ekipe i trener Socek Filip. Izvoli, Atanasov. Kako ste video i doživeo večerašnji susret? Pre svega, dobroveče svima. Pa, zahvalio bi se i čestitao bi ekipi Zlatibora na fer i korektnoj i zasluženoj pobedi. Šta da kažem? U odbrani smo u prvom poluvremenu korektni bili. Napad nam je škripao cijelu utakmicu, nismo mogli da se povežemo u napadu, imali smo jako loša rešenja i to je dovelo do rezultata koji je bio na kraju. To je to, imamo neko pitanje, Ivo. Hvala. Sada večeras i igrač Zlatibora, Luka Gašić. Luka, tvoj interes je... Dobro večer, pre svega svima. Pa, čestito bi ekipi Vojvodine na fer i korektnoj igri i moje ekipi na pobedi. Stvarno sjajna atmosfera i zahvalio bi se publici. Uhvatili smo taj neki niz, ovo nam je treća pobeda po redu. Mislim da treba samo da nastavimo u ovom ritmu i kontrolisali smo stvarno utakmicu, spustili smo ekipu Vojvodine na 60 poena i mislim da je to ključ ove pobede. Hvala ti, Luka. Vojvodine, gospodin Socek. Socek. Socek, da, naučio sam da je Socek. Pa vidim da niste. Da. Kako ste vi doživjeli večerašnji susret i gostovanje ovde na planini? Dobro večer svima. Prvo da se zahvalim na stvaru, na jednom toplom i odličnom gostoprimstvu. Čestitam ekipi Zlatibora na ubedljivoj i više nego zasluženoj pobedi. Mi smo, bukvalno drugo poluvreme, mi nismo ni postali na terenu. Ne bi da umanjujem pobedu Zlatibora, nas prate neki raznorazni problemi, ali to je stvar za, što kaže, naše dvorište, to ćemo mi da rešavamo. A ekipi Zlatibora i mom kolegi Vanji, želim sve najbolje u nastavku prvenstva i da nastave ovaj niz pobeda. Stvarno su dobro vođeni, dobro igraju i mislim da će na kraju zasluženo biti u Superligi. Još jednom zahvalio bi se, evo, publika je prepoznala, ipak dolazi Vojvodina, složite se, nije mala stvar, i da im se zahvalim stvarno na fair i korektnom i navijanju i bodrenju svoje ekipe, i čak su na kraju i nas ispratili aplauzom, tako da sve u svemu, fino smo se proveli, sem rezultata. Hvala. Hvala puno. Vanja Guša, trener Zlatibora. Ja ću biti kratak večeras. Prvo, Vojvodina je došla ovde, Filip Toni Hilda kaže, bez najboljeg strelca lige. Tako da ti fali tih 25 poena, je to naravno da je uneredilo taj izostanak i njihov pre svega i u napadu, a i u odbrani igru sa Bežđeletovićem. Ja bih se zahvalio, ne bi više o utakmici, zahvalio bih se publici i ima jedna kod naše dole stare sale u Čajtini koja se renovira i koja će uskoro, ja mislim, da bude stavljena u funkciju, jedan grafit ni manjeg mesta, ni većeg srca košarkaškoga. Toliko od mene. Maleko pitanje možete? Hvala, gospodo, puno.